Pozdrav svima, nastavljamo sa rešavanjem diferencijalnih jednačina. Sada rešavamo diferencijalne jednačine koje ćemo svoditi na jednačine koje razdvajaju promenljive. Sad ovde kad pogledamo ovu diferencijalnu jednačinu, nikako ne možemo direktno nešto da uradimo da razdvojimo promenljive x i promenljive y, da jedna promenljiva bude sve sa leve strane jednakosti, druga sve sa desne, nego ćemo morati da uvedemo neku smenu. E sad, kakvu situaciju imamo ovde? Situaciju imamo da imamo razlomak i gore homogena jednačina, dole homogena jednačina, gore su svi ovi članovi kvadratnog stepena, imate x na kvadrat y na kvadrat, dole takođe su kvadratnog stepena, imate y na kvadrat xy, i onda možemo da uvedemo neku smenu. Standardno u ovim slučajevima se uvodi smena da je y jednako v puta x, pa sada kad tražimo izvod, tražimo izvod ovog proizvoda od v puta x, a to je jednako, uzmemo prvo izvod od v, to je v prim puta x plus izvod od x, to je 1 i puta v, odnosno mi to možemo lepše napišemo kao recimo ovo 1 puta v, da kažem da je v, plus v prim možemo napišemo kao dv po dx i puta x. Dobro, ovo x možemo ovako ispred da napišemo. E sad, to uzmemo i ubacimo ovde u smenu. Znači, umjesto ovoga dy po dx pisat ćemo v plus x puta dv po dx, to treba bude jednako minus. E sad, svuda ovde gde imamo y, pisat ćemo vx, znači to će biti 2x na kvadrat plus y na kvadrat, će nama biti v na kvadrat x na kvadrat. Dakle, ovo će biti v na kvadrat x na kvadrat, dole 2xy plus 3v na kvadrat x na kvadrat, v plus x dv po dx je jednako minus. Sad ovde možemo gore da izvučemo ispred zagrade x na kvadrat. E sad, umjesto ovog v ja sam zaboravio, mogao sam da umjesto ovog y ja sam zaboravio, mogao sam da ga zamenim sa v puta x. I onda gore ovde imamo x na kvadrat, u zagradi će nam ostati kada izvučemo to x na kvadrat 2 plus v na kvadrat, a dole imamo ovo xx, to x na kvadrat, pa možemo i dole da izvučemo x na kvadrat iz ova 2. Kada izvučemo iz ovog prvog, u zagradi će ostati 2v, a kada izvučemo iz drugog, ostaće 3v na kvadrat. Možemo skratimo sad x na kvadrat, x na kvadrat, ovo v ćemo prebacimo sa druge strane, i imat ćemo da je x dv kroz dx, jednako prepišemo sve ovo što je ostalo, znači bit će minus 2 plus v na kvadrat kroz 2v plus 3v na kvadrat, imat ćemo minus v. Znači ovo v što smo prebacili sa desne strane, ono je postalo minus v, a mogu da napišem da je to minus v kroz 1 i da ga proširim, da dovedem na zajednički, dakle, množim ga sa 2v plus 3v na kvadrat. Mogu za ova dva razlomka ovaj minus da izvučem ispred zagrade, pa ako izvučem minus ispred zagrade, oba ta razlomka će biti u plusu. E sad, imat ćemo da je x dv po dx jednako minus, i sad sve to da dovedemo na zajednički, znači bit će 2v kroz 3v na kvadrat, gore će imati 2 plus v na kvadrat, plus 2v na kvadrat, plus 3v na treći, to je to. I sad, dobro, ajmo prvo malo da sredimo, ja hoću malo požurim, levu stranu prepisujemo, gore minus, dole imamo 2v plus 3v na kvadrat, dole imamo 2 plus v na kvadrat i 2v na kvadrat, to je 3v na kvadrat i plus 3v na treći. Dobro, e sad, ovo bukvalno možemo sad da dobijemo jednačinu koja razdvaja promenljive, znači delit ćemo sa celim ovim razlomkom, aj sada ga ne prepisujem, i množit ćemo jednačinu sa dx i delit ćemo jednačinu sa x. Ja malo ovako ružno pišem, matematički totalno nepravilno, ali znači bukvalno ovaj razlomak će se prebaciti sa leve strane jednakosti i obrnuće se.
Imat ćemo, dakle, da je to 2v plus 3v na kvadrat kroz 2 plus 3v na kvadrat plus 3v na kvadrat dv, da je jednako, a ovo dx prebacujemo sa druge strane, to će se popne, a dole će ovo da se obori. I sad razmišljam kome da dodelim ovaj minus, da li minus da ostane v-u ili da ostane x-u, ajde neka ostane ovde i dalje, znači ovaj minus da ne prebacujem, neka ostane sa desne strane, i onda ćemo sada to da integralimo. Ajde, ja ću to da uradim u istom redu, malo da uštedim na vremenu, mada bi trebalo to da se uradi u posebnom redu, i onda sad ovde ne bi bilo, ovde je bilo na treći, potrebno je da uvedemo neku smenu, znači uvešćemo smenu kod ovog prvog integrala, da je 2 plus 3v na kvadrat plus 3v na treći jednako nekom slovu t. Pa onda vadimo izvod, izvod od dvojke 0, imamo 3v na kvadrat, to je 6v, plus izvod od 3v na treći, to je 9v na kvadrat, dv, treba bude jednako dt. Iz ovoga možemo trojku da izvučemo ispred zagrada, imat ćemo 2v plus 3v na kvadrat, dv treba bude jednako dt, odnosno 2v plus 3v na kvadrat dv će biti jednako 1 trećina dt. Zašto to uzimamo? Pa zato što bukvalno ovo ovde što imamo, ispostavit će se da je to 1 trećina dt. Znači, ovaj integral sada koji mi imamo, on se svodi na integral od 1 trećina dt, a dole imamo t, da je jednako integral od dx kroz x, to je ln x, ovaj minus prepišemo, znači to će biti minus ln od x plus neko da kažemo c1, ovu 1 trećinu ovako izbacimo ispred, imat ćemo dakle 1 trećina ln od t, da je jednako, ovo možemo napišemo kao minus ln x, pa recimo plus ln od nekog c2, da kažemo da je c1 jednako ln od c2, da zamenimo konstante, ovde ćemo imati da je 1 trećina ln umesto slova t, pisat ćemo ovo 2 plus 3v na kvadrat plus 3v na treći, da bude jednako ln od c2 kroz apsolutna vrednost od x, dakle ovu razliku logaritama predstavimo u obliku količnika, čak mogu i ovu jednu trećinu da popnem gore, znači ovde da bude ovako na stepen jedne trećine, i sad možemo da izostavimo ln-ove, dakle apsolutna vrednost od 2 plus 3v na kvadrat plus 3v na treći pa na jednu trećinu treba bude jednako c na kvadrat kroz apsolutna vrednost od x. Sad uzmemo pa sve to stepenujemo na treći, nastavimo recimo ovde, i kad smo to stepenovali, ostaće da je 2 plus 3v na kvadrat plus 3v na treći, jednako c2 će da se podigne na treći, ali ja mogu kažem da je c2 kad podignemo na treći neka nova promenljiva, recimo neka to bude promenljiva c, a dole ćemo imati apsolutnu vrednost od x kad dignemo na treći, to će biti apsolutna vrednost od x na treći. I sad, s obzirom da ova konstanta može bude pozitivna i negativna, mi možemo da, u stvari ne, prvo da uzmemo da zamenimo ove v-ove, dakle, mi možemo da kažemo kada vratimo smenu da je v jednako y kroz x, jer smo uzimali smene bila y jednako v puta x. I onda, znači to kad zamenimo, imat ćemo da je to apsolutna vrednost od 2 plus 3y na kvadrat kroz x na kvadrat plus 3y na treći kroz x na treći, da je jednako c kroz apsolutna vrednost od x na treći. Sve to pomnožimo s x na treći, možemo se oslobodimo ovih zagrada ako uzmemo da ova konstanta može bude negativna, i dobit ćemo da je to 2 puta x na treći plus 3 puta, ovdje imamo x na kvadrat i x na treći, kratit će se kvadrat i to x na treći, ostaće samo x, i gore dopišemo y na kvadrat plus ovu trojku prepišemo, x na treći skratimo, ostaće samo y na treći jednako, ovde skratim x na treći, ostaće c, i ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine.
Ajmo sada sljedeći zadatak, on je malo zanimljiviji. Kaže, naći krivu koja prolazi kroz tačku 1, 3 i čija tangenta u tački x, y ima nagib minus 1 plus y kroz x. Znači, mi ćemo naći, ja kažemo, familiju tih krivih, pa ćemo onda da uvrstimo tu situaciju da kad tangenta prolazi kroz ovu tačku ima ovaj nagib. Šta bi to značilo da kroz tu tačku ima taj nagib? Pa značilo bi da kad nađemo izvod u toj tački, znači kad nađemo y', odnosno dy po dx, trebamo da dobijemo upravo to, dakle minus 1 plus y kroz x. Ovde sad opet dobijemo situaciju da su nam ovaj x i y svezani jedan za drugi, da su povezani, da nikako ne možemo da ih razdvojimo, nego moramo da budemo pametni, da uvedemo neku pametnu smenu. Opet uvodimo ovu smenu koju već često krećemo da uvodimo po zadacima, dakle y jednako vx, odnosno y' će biti jednako, tražimo dakle izvod od toga, izvod od v je v' puta x prepišemo, plus tražimo izvod od x je 1 puta v prepišemo, odnosno kažemo y' jednako v' puta x plus v, ili ako hoćete, znači to dy po dx će biti jednako x puta dv kroz dx i plus v. Znači, mi ćemo ovo ovde da menjamo bukvalno sa ovim v plus x što množi dy po dx i to treba bude jednako minus po zagradi 1 plus. A šta je nama v? V je nama zapravo y kroz x. Znači, iz ove smene, ako podelite sa x jednačinu, dobijete da je v jednako y kroz x, znači ovde će biti minus pa u zagradi 1 plus v. E sad kažemo ovako, x dy po dx plus v jednako, oslobodimo se ove zagrade, to će biti minus 1 minus v, znači minus ovde i minus ovde, x dy po dx jednako minus 1 minus v, ovo isto kad prebacimo i to postane minus v, dakle i x dy po dx jednako minus 1 minus 2 v. I sad ovde možemo da ovo odradimo, ja sam ovde pisao dy, nije dy nego je dv, znači tu bez veze grešimo. Sad opet možemo ovo da dobijemo kao neku jednačinu koja je razdvoja promenljiva. Ajde ovo lepo još da raspišem. Možemo recimo minus da izbacimo ispred zagrade, pa će ostati 1 plus 2v ovako u zagradi. I onda sad možemo da podelimo jednačinu sa tim 1 plus 2v, znači to da pređe na levu stranu. Možemo da podelimo jednačinu sa x i možemo da pomnožimo sa dx. I onda će praktično nakon svega toga što mi uradimo, imat ćemo sa leve strane dv kroz 1 plus 2v, da je jednako, sa desne strane će nam ostati minus, imat ćemo dx kroz x i onda ćemo sada to da integralimo. Dakle, imat ćemo integral od dv kroz 1 plus 2v, da je jednako minus integral od dx kroz x. I ono šta ćemo ovde da uradimo, uvešćemo smenu, recimo da je 1 plus 2v jednako nekom slovu t. Kada to diferenciramo, izvod od 1 je 0, izvod od 2v je 2, znači 2dv će biti jednako dt, odnosno samo dv je jednako 1 polovina dt, pa to ovde vratimo, znači umesto dv ćemo pisati 1 polovina dt, dole imamo t da je jednako minus, ovo će biti ln od x plus neka konstanta, stavit ćemo da je to konstanta c1, ovu 1 polovinu izbacimo ispred integrala, tražit ćemo integral od dt kroz t, to je ln apsolutna vrednost od t, da je jednako minus ln x plus ln od c2. Znači, stavit ćemo da ova konstanta c1 jednaka ln od c2, odnosno dobit ćemo ovde ln od ovoga na jednu polovinu, odnosno koren iz t, t nam je 1 plus 2v. Znači, umesto t pišem, vraćam smenu 1 plus 2v, a ovu jednu polovinu, vi znate, operacije sa logaritmima, to je zapravo da je popnemo ovde kao eksponent. To je dalje jednako, sad imamo ova dva logaritma, to je logaritam količnika, dakle ln od c2 kroz apsolutna vrednost od x,
Sad ostanemo bez tih logaritama, bit će 1 plus 2 v na 1 polovinu, da je jednako c2 kroz x, odnosno sad šta ovdje možemo da uradimo, možemo da recimo kvadriramo sve da nam se izgubi ovo na jednu polovinu, znači dignemo to na kvadrat, imat ćemo da je 1 plus 2v zapravo jednako kada c2 kvadriramo, to će postati c2 na kvadrat, ali ja mogu kažem da je c2 na kvadrat neko novo slovo, recimo slovo c, pa će to postati c, dole kvadriramo apsolutnu vrednost od x na kvadrat, to će biti c na kvadrat. I sad uzmemo pa vratimo smenu. Rekli smo da kad vraćamo smenu da nam je v jednako y kroz x, jer je polazna smena bila y jednako v puta x. Drugim rečima, ovdje ćemo imati 1 plus 2 puta y kroz x jednako c kroz x na kvadrat. Pomnožimo sve sa x na kvadrat. X na kvadrat plus 2 puta ovdje x i ovaj kvadrat se skrate, pa množimo ovo x i ovo y i to je xy, da je jednako, ovdje imamo x na kvadrat se pokrate, ostane nam samo c i to je više manje, onako da kažemo, rešena jednačina i dobili smo opšti oblik te, da kažemo, familije krivih koje tako izgledaju. E sad šta imamo dodatno? Ova naša kriva prolazi kroz tačku 1, 3, znači kažemo kriva prolazi po tekstu zadatka kroz tačku 1, 3. Pa ako prolazi kroz 1, 3, to znači da x koordinata 1, a da y 3, pa to uvrstimo ovdje u ovu jednačinu. Znači umjesto x pišemo 1, pa će to biti 1 na kvadrat plus 2 puta 1, a umjesto y pišemo 3 i to treba bude jednako c. 1 na kvadrat to je 1 plus 2 puta 1 je 2 puta 3, 6 da je jednako c. Drugim rečima c je jednako 6 plus 1, odnosno 7. Sad kad smo dobili da je c 7, opet vratimo u ovu jednačinu krive i dobijemo da naša kriva ima jednačinu x na kvadrat plus 2xy da je jednako 7 i ta kriva zadovoljava ove uslove zadatka. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.